Sa mnom u studiju Miloš Adamović. Miloše, ja sad ne znam kako da te predstavim. Ti si nutricionista, završio si fakultet sporta fizičkog vaspitanja, diplomski rad si uradio na ishrani i ovog jutra najviše ćemo se bazirati na temu ishrane. Dobro jutro i dobro nam došao. Dobro jutro vama i vašim gledalacima i hvala na pozivu. Evo, mi smo se čak lepo i uklopili, utonili, jel tako? Bez dogovora, nismo se... Bez dogovora, da. Miloše, ono što je trenutno najaktuelnije, to je situacija sa ovim COVID-19. Prvo ćemo da krenuti od te priče, pa ćemo malo po malo kako odmiče ovaj jutarnji program razvijati ostale mitove. Šta je to što možemo, što se same prevencije tiče, da učinimo? Pa, pre svega, kad bi pričali, nebitno je ova bolest, bitno je, znači, za bilo koju bolest prevencija je jako važna. Evo, sad smo u situaciji da možemo da pričamo o ovoj bolesti, ali prevencija je ključ kod svake bolesti. I meni je jako drago što smo pozvali, ali o ovome se jako malo priča. Većinom se priča o nekim terapijama, niko o preventivi ne priča. Da bi pričali o preventivi, moramo da znamo one osnovne stvari iz fiziologije i anatomije, zašto je čovek stvoren, za koju hranu je stvoren, zašto je dizajniran. Ako je čovjek dizajniran po svojoj anatomiji, fiziologiji, to možemo, to nauka danas dokazuje, da je stvoren da jede biljnu hranu. Danas to ne poštujemo. Znači, to je prva stvar o kojoj mi danas ne vodimo računa. Po našoj anatomiji, fiziologiji, mi imamo zube dizajnirane za mlevenje biljne hrane. Imamo crevnu floru koja je jako dugačka, creva, digestivni trakt koji je dizajniran za varenje biljaka. E sad, mi to... Kako izgledaju zubi za varenje? Dakle, ono što ti kažeš da mi smo isključivo ljudi biljojedi, da nismo mesojedi, tako je? Tako je. Dobro. Kako izgledaju zubi kod mesojeda? Kod mesojeda možemo da pogledamo psa i mačku, na primjer, to su nam najbliži. Možemo da vidimo kako imaju oštre, velike zube koji služe za kidanje mesa. Mi ne možemo da pokidamo nikako meso, pogotovo živo meso, zato ljudi moraju termički da obrade neko meso da bi uopšte mogli da ga žvaću. Znači, ne možemo živo meso da jedemo, ne možemo da kidamo, a kao što to rade mesojedi. Znači, to je samo prva stavka. Tu ima mnogo stavki. Creva su kod mesojeda mnogo kraća da bi meso izbacili što pre, da ne dođe u proces truljenja. Kod nas taj proces se dešava zato što su nama creva jako dugačka za varenje biljaka. I sad, na primjer, kada uporedimo, pored toga, ljudi kada konzumiraju mnogo mesa, kada izvade krv, na primjer, skače, u krvi skače, možemo vidjeti parametre kreatinin i urea, stalno budu povišeni. Kod mesojeda imaju jedan enzim koji se zove urikaza. Mi taj enzim nemamo. Taj enzim služi da razlaže kreatinin i ureu i da izbacuje napolje. Mi taj enzim nemamo i onda vidimo da nismo dizajnirani uopšte za takvu vrstu hrane. Pored toga, na primjer, pas i mačka, kako smo ih pomenuli da su oni mesojedi, oni nisu zavisni od vitamina C. Njihov organizam sam proizvodi vitamin C. Naše tijelo to nema. Naše tijelo mora da bude svakodnevni unos vitamina C. Mi vidimo da smo zavisni od voća i povrća koje su puni vitamina C, ali tako? Ali, evo, postoji jedno veliko ali. Svi mi jedemo meso i postavlja se pitanje kako je to moguće. Jeste. E, to se zove proces adaptacije ili prelagođavanja. Mi smo kroz istoriju morali, imali smo jedan vremenski period gdje je bila uništena vegetacija, gdje je čovjek morao da pređe da jede životinske namirnice. Ali to je se smatralo na jedan kratak vremenski period od 40 dana konkretno, gdje je čovjek morao da premosti, da pojede nešto životinskog porekla kako bi preživeo. Mi danas to možemo da vidimo u prirodi. Ako imamo psa, na primjer, i bude gladan, vi ako mu date nešto biljnog porekla, on će da pojede. I jabuku, i krompir, i sve on to pojede. Ali on nije dizajniran za to. Problem nastaje kada ostanemo na toj hrani duži vremenski period. Znači, ok, i pas može da pojede nešto što je biljnog porekla i neće mu ništa biti. Ali ako se zadržimo u toj hrani duži vremenski period, onda nastaju bolesti. Dobro, Miloše, sad hoćete da kažete da mi smemo ili ne smemo da jedemo meso, ili smemo da jedemo, ali ne smemo da jedemo svaki dan, moramo da imamo period restrikcije, jel' tako? Tako je, tako je, tako. Znači, postoje ti, najbolje je bilo kad bi poštovali, pošto sad vegetacija, jel' te, nije uništena, imamo izobilje te biljne hrane, znači mi ne moramo da se oslanjamo na životinske namirnice. Znači, možemo da se oslonimo na što smo dizajnirali, kao u prirodi, što životinje. Vi u prirodi biljojede nećete vidjeti da jede meso.
jer on nema uopšte potrebu za time. To rade samo ljudi. Znači, ako imamo sad dosta biljne hrane, ne moramo, znači nismo doveli sebe u situaciju da moramo da preživimo. Naravno, ako ste vi u nekom procesu rata gde preživljavate, vi ćete da pojedete da preživite, to je apsolutno dozvoljeno da bi preživeli. Pošto mi danas nismo u takvim, hvala Bogu, situacijama, mi možemo da, znači, danas da izaberemo koju god hranu da jedemo, mi treba da se okrenemo onoj hrani za koju smo dizajnirani, da ne bi došlo do zdravstvenih problema. Znači, ako smo u situaciji da jedemo biljnu hranu, imamo mnogo na ponudi, danas možemo da uvezemo i tako dalje, imamo svu hranu biljnu sa ovog sveta. Tako da, po meni, treba da se dizajniramo za to. Mi vidimo, na primjer, da čovjek ako ne unese vitamin C kroz biljnu hranu, imate onu bolest, ljudi su na brodu bili po 6-7 meseci, nisu unosili biljnu hranu, pecali su ribu i to su jeli. Njima su pucala im je koža, rane su se otvarali i tako dalje. Kada nisu znali koja je to bolest, nisu znali šta je to, u stvari falio im je vitamin C. Kod meso je da to ne može da se desi. Meso je dimo enzim. Tako da je to velika, velika stvar. Dobro, kada su u pitanju sve te studije sada što pričate, ono što je, ono što ste mi rekli pre početka ove emisije, da je jako teško doći do pravih studija. Tako je. Nažalost, pogotovo u medicini veliki je interes i nauka se danas koristi za manipulaciju i za neke više interese njima. Tako da je teško doći do pravih informacija. Studije koje možemo da nađemo danas i da čitamo, većinom kada ukucamo sponsor, mi nađemo da su sponsorisane od određenih jakih kompanija koje guraju neku svoju priču. S naukom je, moramo se složiti, lako manipulisati. Znate, ja mogu danas da napravim studiju da je meso zdravo. Uzet ću samo njihove vrline i napravit ću, istestirat ću na ljudi i to će biti zdravo. Naravno, onda ću uzeti istu studiju i ako me bude neko finansirao s druge strane, ja ću da napravim istu tu studiju gde je meso jako kancerogeno. Mogu i takvu studiju da napravim. Tako da danas je jako teško naći prave informacije. Ja sam počeo tek da napredujem kad sam nabavio knjige koje nisu bile sponzorisane, koje su bile onako uradimo studiju bez da nas iko sa strane pritiska i onda te studije kada učite, onda jako je teško doći do njih. Iz Amerike mora se neke stvari dobave, nema kod nas da se nabavi. Kada kažete meso kancerogeno, ono za šta se vi zalažete je da ne treba meso jesti, pogotovo meso koje se roštilja, ali tako? Tako i to. A svi imamo tu naviku negde i svi volimo to roštiljsko meso. A to je u zakonu, sad skoro donet je zakon da, na primjer, čumur ne treba da se koristi dok se sprema meso i tako dalje. Nadam se da ove ćevabđinice sad ne gledaju, dobro. Pa to je zato što nadimljeno meso... Prasteto že? Da, neće, mislim da je danas sloboda govora i da smo mi donekle dostigli taj nivo. Od ozdo kada dolaze toksini, ugljen dioksid i meso kada zagori na roštilju, stvara se benzopirin toksin. On se koristi također i u cigarama ga ima, ali u jednom kilogramu meso ima benzopirin toksina za 600 cigara. Tako da je jako opasno. I onda ljudi kažu, nije niko ni konzumirao cigare, nije ništa radio, po tom pitanju dobio kancer pluća i tako dalje. Znači, ne mora da bude vezano za cigare. Tako da tih otrova imamo mnogo u mesu. Dobro, ako već jedemo meso, na koji način da ga jedemo? Pa opet se vraćamo, ajde da probamo šta je problem kod biljne hrane i mesa. Ono zašto se svi vezuju jeste taj vitamin B12 kog kao nema u biljkama. Ali nema ga ni u životinskim namirnicama. Zašto? Zato što više životinje koje mi kupujemo, koje mi jedemo, to nisu zdrave životinje. To su životinje koje su odvojene od prirode, koje su u zatvorenim prostorima i te životinje su bolesne. Znači mi jedemo, ne samo da jedemo meso, jedemo meso koje nije uopšte zdravo. Nekada ljudi kada su jeli meso, ako pričamo našim precima, oni su jeli meso koje je apsolutno bilo čisto iz prirode, te životinje nisu bile zatvarane niti odvojene od prirode. Znači, danas imamo, na primjer, taj problem sa vitaminom B12, da smo svi u deficitu sa njim i onda se većinom to vezuje za ljude koji su na biljnoj hrani. I onda se postavlja pitanje, kada su odradili studiju i na ljudima koji su na standardnoj ishrani, videli su da su i oni bili u deficitu sa vitaminom B12. Šta se dešava? Da bi naše telo stvorilo vitamin B12, potrebne su dve stvari, to je kobalt i bakterije. Kobalta ima samo u zelenom sirovom povrću, listnatom. Kom? Pa najviše ima... Spanać, blitva. Tako je, spanać, blitva, ima ga dosta u listu deteline. E sad... Deteline. Deteline i... Kako detelinu da jedemo? Pa ona, to je pritom za životinje. Aha, dobro, za životinje, dobro. Mi možemo da jedemo maslačak, na primjer, list maslačka ima dosta kobalta. Ali kad se termički obradi, gube se svojstva.
E sad šta se dešava? Zašto ljudi koji jedu meso nemaju dovoljno vitamina B12? Zato što životinje, rekli smo, potreban je kobalt, znači sirovi zeleniš, i potrebne su bakterije u crvima. Danas životinje ne jedu, ne pasu travu, već su zatvoreni prostorima gde jedu, na primjer, seno, koštano brašno, koncentrate itd. Te životinje, znači, ne unose kobalta. Ja bih pre rekao da smo mi u deficitu sa kobaltom nego sa B12. Onda, da bi imali bakterije, moramo da pijemo vodu sa izvora, a ne vodu koja je hlorisana, koja nema bakterije. Pored toga, i ako imamo neke bakterije u crvima, životinje, najveća proizvodnja antibiotika koja se proizvodi na svetu ide za životinje. Znači, životinje su non-stop obrađivane sa antibioticima, znači i one bakterije što su imali, to više nemaju, pobili su. Dobro, vi ste neko ko živi na selu, je li tako? Tako je. I kako funkcioniše po pitanju tih antibiotika stoka koja živi svi na daju. Svi daju. Zato što u hrani koja se daje stoci ima antibiotika. Da bi, to je znači već uvršćeno kao standardnu ishranu. Znači, životinje bez antibiotika nemaju. I onda životinje, pošto ne unose kobalt, nemaju bakterije, žive u zatvorenim prostorima, one nemaju, oni su u deficitu sa vitaminom B12. Mi onda jedemo to meso i očekujemo da imamo neke benefite, u stvari nemamo nikakve benefite, samo možemo štetu da napravimo sebi. Jer postoji nešto što se zove bioakumulacija. Ako ja pijem antibiotike, to je jedno, ali ako pojedem životinju koja je pila dugi niz vremena antibiotike, to se skladištilo sve u njenom mesu, a ja to meso pojedem. Znači, to je bioakumulacija, proces skladištenja otrova u telu. Miloše, da li jedeš meso uopšte? Pa ne, samo u slučajima kada sam prinuđen, ali trudim se da ne dođem u takvu situaciju. Pričat ćemo o tome. Sad, zašto smo mi deficitani sa vitaminom B12? Također pijemo hlorisanu vodu, ne jedemo zelenjiše, također koristimo antibiotike i mi nemamo ni crevnu floru dobru, niti imamo bakterije. Kada su tu probiotici? Tako, došli smo u situaciju, probiotici su posebna priča, došli smo u situaciju da moramo da se suplementiramo. Nažalost, čovjek nije stvoren da bi se suplementirao, on je stvoren da ima sve u svojoj okolini i da tako živi, kao što su živjeli hiljade godina ljudi pre nas. E sad smo došli u vreme da smo mi pobegli od prirode i da moramo da koristimo suplementaciju. Znači, pobegli smo od prirode. Vraćanje prirodi, vraćanje životinja prirodi, jer životinje koje su bolesne su samo one koje žive s nama. Znači, one koje smo mi privukli s nama, opet su, znači, oni ne puštaju opet zakone prirode. Oni žive s nama, jedu ono što mi jedemo, ne kreću se. Da. Tako da... Kada je u pitanju zamrznuto voće i povrće? Može. Proces zamrzavanja je jedan od najboljih načina skladištenja neke hrane. To u prirodi postoji, zamrzavanje, tako da to je sasvim okej. Kada pričamo sad o preventivi, moramo da znamo, ako smo ispričali, šta čovjek treba da jede. Znači, što više biljnu hranu, od toga žitarice, mahunarke, orašaste plodove, voće i povrće. Pored toga, da bi zadržali celu tu, kažemo, mikrofloru, napravili smo dobar balans, jer smo uneli ono što je nama potrebno, zašto smo dizajnirani, moramo da znamo sad koji su najjači naši odbrambeni mehanizmi organizma. Ja bih naveo samo dva koja su najjača. Najjači je antioksidans, a znamo da antioksidansi napadaju ove slobodne radikale i da su oni jedan od prvih linija odbrane našem organizmu. Danas, kada imamo bolest u pitanju, te mehanizme moramo da održavamo na visokom nivou. Naprimjer, jedan od najjačih antioksidansa, najjači je, zove se N-acetilcistein. To je glutation poznati danas u medicini. Njega pravi naša jetra. Dobro. Kako da ga stimulišemo? Tako je. Znači, ajde provamo kako ćemo njega da stimulišemo da bude na najviše mogućem nivou. Za njega je potrebno nekoliko aminokiselina koje možemo da unesemo preko mahunarki, jako su bogate aminokiselinama. I šta je važno? Važno je da budemo pH bazni. Imamo skalu od 0 do 14. Znači, to je ona kiselost baznost, tako? Sad, 7 je sredina, to je neutralno, mi smo 7,3, 7,4 je naša krv. Znači, mi smo jako blago alkalni. E, trebamo se zadržati, to je nama idealno, trebamo se zadržati u toj zoni. Zašto to kažem? Evo, sad je jutro, mi se gledamo ujutru, a šta rade ljudi kad otvore oči? Popiju kafu. Kafa je pH 4, jako kisela. I ona napravi disbalans. Znači, dobro jutro, zakiseli smo krv. To tako počinje današnje život. Dobro. Zašto to kažem? Jer jetra onda ne može da funkcioniše, ne samo jetra, ceo organizam, kada napravimo disbalans, onda ne može da funkcioniše dobro i da stvara ovaj glutation. Znači, također, ko pije dosta alkohola uz kaficu, znači,
onda opet jetra nepravedno. Dobro, Miloše, ne pijem alkohol, ali pijem kafu, jedem meso, pa šta sad da jedem, šta sad da pijem? Sad će da objasnijem. Sa čime da počnemo ujutro? Hajde da probamo ovaj antioksidans koji smo rekli, N-acetilcistein. Dobro. Njega kako da unesemo najviše? Ima ga najviše u voću, u povrću, u paprici, u paradajzu, ima ga u zelenastom povrću i tako dalje. Znači njega imamo s te strane dosta. Ali šta njega spušta? Konstantno ga spušta, znači kisela sredina i alkohol, kafa, to smo rekli, ispuštaju ga lekovi. Znači lekovi ispuštaju taj glutation. E sad, ko ima visok nivo glutationa, jako je teško da se razboli od bilo koje bolesti. Zato što je on konstantno prva linija odbrane i on je najjači. Pored njega, znači imamo taj N-acetilcistein, on je najjači, imamo pored njega melatonin, hormon sna. Dobro. To je ono što ti nema. Jeste. Dobro. Hormon sna imamo, to se stručno se zove melatonin. Dobro. I on zaluči u mozgu u jednoj pinalnoj žlezdi i on je fenomenalan hormon, ali on traži neke uslove. On je vezan za noć i najveću produkciju ima od 22 časa do 2-3 sata ujutru. Tad je najjači pik. Dobro, tad smo mi već budni. Ekipa celog ranog jutra, mislim da odavno budu. Zato vama to i pričam, možda vam znači. Da bi održali nivo melatonina visokim i da bi on bio maksimalno iskorišten, trebamo da mu damo uslove ne samo da budemo u snu u tom vremenskom periodu, već da bude mračna prostorija. E sad ima jedna dobra fora, kako da znamo da li spavamo u dovoljno mračnoj prostoriji, a to je kada ispružite ruku ispred vas, trebate da je ne vidite. Znači, kad legnete u krevet da spavate, ispružite ruku. Ako ne vidite ruku, to je dobro. Znači, da je dovoljno tamna soba u kojoj spavate i to je onda idealno za proizvodnju. Ima jedna studija zanimljiva. Stavljali su ljude da spavaju u 22 časa i spavali su i stigne im, budili su i telefon je bio pored njih, to je sad moderno, i probudili su ih u 12. Stigla im je poruka ili poziv, nebitno. U 12 sati su oni uzeli telefon i pogledali. Ta svetlost preko očiju dolazi direktno do pinalne žlezde i stopira se proizvodnja melatonina. Znači, pogledate telefon, spustite ga, to je jedna sekunda. Vi ste blokirali proizvodnju melatonina i onda su ugledali koliko mu vremena treba ponovo da počne se luči. Treba da pređe sat vremena da bi on ponovo počeo da se luči. Tako da, telefon što dalje od sebe i kad se spava, spava se i to dvoje ne treba... U potpunom mrklom mraku. Tako je, to dvoje ne trebamo da mešamo. Svetlost i... Znam da ljudi spavaju sa upaljenim televizorom, sa nekim svetlom, tako da to ne treba se radi. Treba bude mračna prostorija. I pored ta dva jako bitna pošto melatonin regeneriše, oporavlja, on je glavni, ko nema, imate studiju koja se zove sestre, medicinske sestre koje su radile treću smenu. Dobro. I onda su vidjeli da one oboljavaju 4 puta više od karcinoma, da su stalno bolesne i tako dalje. Onda kad su pitali doktore, pa kako to sad, to nije humano, on kaže, prosto neko mora da se žrtvuje za nas. Ništa, morat ćemo tražimo beneficirani radni staž, očigledno. Da, noćne ove smene nisam. Kakva je situacija sa mlekom? Kada pričali smo o kafi, kakva je situacija sa mlekom? Pa vidite, ajde da počnem opet, ja se vraćam stalno na prirodu i koristimo nešto što je u prirodi da uporedimo da li je to pravo ili nije pravo ono što radimo. Mlečni proizvodi za nas, odrasle ljude, nisu dobri, pogotovo ne od tuđih životinja. To ne postoji u prirodi, to je prosto zakon prirode. Ne pijemo mleko od tuđih životinja. Pogotovo ne mleko koje je dizajnirano za ogromne životinje kao što su krave. Mi kravlje mleko, ajde kažemo, najviše pijemo. Sad pritom, to mleko da bi opstalo, ima jedna studija, davali su mleko kupovno iz prodavnice, su davali teladima. Tele su odmah odvojili od majke i davali su mu to mleko. 90% teladi je umrlo, a ovih 10% se teško razbolilo. Znači vidite koliko je to velika razlika. Mi kažem zašto? Zato što to mleko prođe ogroman proces i sterilizacije i homogenizacije. To je prolaz pod velikim pritiskom kroz neke sitne rupice, razbijaju na čestice sitne, što nama crevima uopšte ne prija. Jer mi na crevima imamo neke resice koje dozvoljavaju da li će nešto ući u krv ili neće. Kada mleko prođe... Pričamo samo o mleku ili o svim mlečnim proizvodima? Odnosi na jogurt, na sir. Tako je, mleko mora da prođe prvo taj osnovni proces, pa tek onda posle ide u ove ostale procese kao što je sirenje, jogurt i tako dalje. Znači, prvi je osnovni proces taj. I sad, naše resice u crevima tačno diriguje šta će da uđe u krv, šta neće. Kod mleka i mlečnih proizvoda se razbijaju na sitne čestice, na primjer, najvažniji su najopasniji kazein i laktoza. Većinom ljudi nisu tolerantni na te dve stvari. Ja nisam tolerantan, meni to smeta jako. Da, ni moje dete nije, da. Tako je. Znači, to je zašto? Zato što je prirodno, do 7. godine mi zadržavamo enzime za varenje mleka. Posle 7. godine organizam to gubi.
Prosto, posle odoja nema, organizam gubi, kao i svi sisari, mi smo sisari, šta da radimo, ne možemo da menjamo našu fiziologiju. I onda mi uzimamo mleko koje nije dizajnirano za nas, koje ima po nekoliko desetina puta više supstanci nego što je nama potrebno, i laktoze, i kazeina, i proteina. Rađena studija, majčino mleko ima najmanje proteina od svih sisara na planeti. Mleko miša ima više proteina nego naše mleko. Znači, mi smo, to je znači ono šta je idealno za nas. Znači, majčino mleko je kao voda. Ja sam imao situaciju da to vidim i da probam. Znači, majčino, stvarno, mleko majke kao voda. Bukvalno, nema nikakve jake. Probali. Tako je. Znači, nema, pa imam dete, pa znam. I onda, onda kad to uporedimo, mi smo jedini sisari koji piju mleko posle odaja, pa će se složiti. I to piju tuđe mleko, ne pijemo ono naše mleko za što smo napravili. Tako da je to velika greška. Ima studija, najveća studija medicinska ikada urađena, kineska studija, tako se zove Chinese study, urađena na 800 i nešto miliona Kineza. I gde su oni tražili šta je uzrok kancera, se kineski predsednik razboleo. I dobio kancer i on je rekao, svi ćete da sad učestvujete da bi videli šta je, da se ja izlečim. I on je angažovao jednog američkog doktora, doktora Colina Campbella, i on je sproveo tu studiju na 800 miliona i došli su do zaključka da je kazein glavni protein koji boostuje kancere, gde su davali miševima kazein i pre toga su ih zarazili aflatoksinom, od toga su dobili kancer i onda su im ubrizgali kazein, svi miševi su dobili naglo širenje kako se zove, kancera po telu i uginuli su. Dok druga strana miševa koji nisu dobijali kazein, a isto su bili aflatoksinom otrovani, oni nisu dobili to širenje. Tako da su shvatili da taj kazein je jako opasan za ove ljude. Miloš, ja sam sada jako uplašena. Šta da radimo? Pa imamo biljna mleka, hvala Bogu, danas možemo i da napravimo sami, imamo recepte, imamo 21. vek, može da se nađu sve informacije. Znači, ko je zainteresovan, ja pijem biljno mleko, meni ništa ne smeta, super, čak se mnogo bolje osjećam, tako da i brže se vari, nema one te skobe od mleka, hoće jako lice da strada, kod mlade dece koje su u pubertetu, lice odmah bukne i tako dalje. To je ono sve što moramo da eliminišemo, da bi prosto ima, da se neko ne sablazni. Znači, imate ljude koji, 40% ljudi možda koji mogu da piju mlečne proizvode i kojima ne smeta. Pitanje je sad da li im ne smeta stvarno ili da li im ne smeta laktoza, možda im smeta kazein. Kazein, kao što smo malo prerekli, verovatno će da im smeta, ali oni mogu da konzumiraju, ali trebaju da se ograniče. Da se ograniče jednu malu količinu kao začin i tako dalje i da ne preteruju. Pazite ovako, kazein kada se vari, on prolazi neke procese varenja i stvara se jedna supstanca koja se zove kazomorfin. Kazomorfin je supstanca koja je morfijumska kao droga. Zato je ljude danas teško skinuti sa mlečnih proizvoda. Ne mogu bez njih. Zašto? Kada su naučnici istražili šta će morfijumska supstanca u mleku, a to je napravljeno u prirodi tako da tele koje ide uz majku nikad ne ode. Ne ode, nego ne da ode, bude stalno uz nju, da preživi. To je proces preživljavanja. I sad šta mi uradimo? Mi uzmemo 10 litara mleka i napravimo kilogram sira. Znate koja je tu koncentracija kazomorfina? Vi danas ljude imate, ja sam, pošto radim sa ljudima u sportu, skinemo ih sa šećera. Ne možemo da ih skinemo sa mlečnih proizvoda. Znači, jako teško da su oni navučeni. To je kao droga. Sir i to. Znači, to je zato što ima tu veliku koncentraciju kazomorfina. Mi danas, hvala Bogu, imamo dobru nauku koja može to da dokaže. Znamo sad zbog čega je to tako. Tako da to je ozbiljna stvar, ozbiljni problemi prave mleče. Znači da se skoncentrišemo više na biljne sireve, biljne... Da, imamo srećom zamenu, tako je, da možemo da pravimo čak i sami, to je možda najbolja opcija, ako nema vremena može da kupi, to je to. Gledamo samo da bude što čistije, ali se obogaćuju se, kako se zove... A šta sa koznim sirevima, koznim mlekom? Pa samo što je manja životinja, to je približije nama, to mleko je slabije i tako dalje, onda je približije nama da ga koristimo. Pričali smo o tome koliko je majčino mleko slabo u stvari. Idealno za nas, ali što manja životinja, onda je to naše mleko. Ali opet, zašto bi maltretirali te životinje kada imamo biljna mleka, imamo sve te mogućnosti, ne treba težiti. Opet pričamo, nismo u procesima preživljavanja, nego imamo slobodu, tako da možemo da jedemo biljnu hranu. Ja se nadam da će se mnogi naši sada gledaoci zapitati posle ovog razgovora šta da rade, šta da jedu. Pa objasnit ću. Veliki problem kod danas ljudi koji su bolesni sad sa ovom bolešću je gojaznost. To je ono čime se moja struka bavi, to je hipokinezija.
kretanja, nekretanje ljudi. Gojazni ljudi imaju ogromne probleme sa svim zdravstvenim problemima. Znači, to je nezarazna bolest, ali masno tkivo nije neaktivno. Ono je konstantno napada naš imunni sistem, bombarduje ga. I mi, na primjer, znamo da je danas ova bolest i kardiološka bolest. E sad, zašto je bitno vezano za masnoće? Da pričamo o COVID-19. Tako je. Zašto je bitno za masnoće? Zato što 1 kg masti kada vi dobijete, vaše tijelo mora da napravi od 3 do 30 km krvnih sudova da ishrani tu mast. I onda vi kažete, imam samo 10 kg viška. Ali to je 300 km krvnih sudova kroz koje srce mora da propumpa tu kapilarnu mrežu. Također, kada izgubimo te kilograme, izgubi se i ta kapilarna mreža i to nama mnogo znači. Znači, to je ta priča. Masti nisu samo tu ružne za izglede, već su jako opasni za zdravlje. Danas znamo da pacijenti koji su bolesni od ovoga, svi koji su gojazni su u težim situacijama nego ovi koji nisu. Također, ljudi koji su poštovali ove zakone prirode koje smo pričali, biljna hrana, fizički su bili aktivni, kretali se u šumi, negativni ioni koji utiču na nas. Sve što je pozitivno je loše. Bakterije, virusi i paraziti su pozitivni, pozitivno naelektrisani. Negativni ioni koji su u šumi neutrališu to. To je ljudi koji koriste srebrne one sprejeve, možda si čula. To srebro isto tako radi. Negativni ioni utiču na ove pozitivni i neutrališu ih. To je ono što trebamo, hodamo bosi i tako dalje. To je ta priča vratiti se prirodi. Mi smo bukvalno izolovani od prirode. Od Đona do Grada mi smo izolovani i pobegli smo iz prirode. I to je ono zašto smo mi u stvari počeli da se razboljavamo. Miloše, ti vrlo slično razmišljaš kao i eto naš čuveni teniser Novak Đoković, ali njega dosta javnost osuđuje zbog njegovog načina ishrane. On zaista zastupa iste stavove, čak i identične kao i ti. Kako i na koji način ljudima da ne mislim bukvalno da ih ubedimo, nego na koji način ljudima da prezentujemo celu ovu priču da shvate koliko je zaista ovo veliki problem. Tako, Đoković ima jako ozbiljan tim ljudi, doktora, stručnjaka, koji čitaju ove studije koje nisu finansirane, jel te? I tako da Đoković se bazirao na ovu hranu pre svega zato što je hteo da postigne vrhunski rezultat i onda je pored toga dobio i taj zdravstveni moment gde je on jako izdržljiv. Mi znamo da su životinje koje su biljojedi jako izdržljive životinje, a pošto su mi biljojedi, kada konzumiramo biljnu hranu, imaju čak i studije koje to sve pokazuju, da sad ne oduzimamo vreme ljudima, na biljnoj hrani konzumirate ono zašto ste stvoreni i onda normalno da će telo vaše dati maksimum od toga. Znači, to kretanje, ja smo pred kraj, da sumiramo. Da sumiramo, jeste. Trebamo da sumiramo. Znači, ljudi treba da održavaju nivo melatonina, glutationa, jako važno, na visokom nivou, da jetru štite. Pored biljaka, možemo da pomenemo neke lekovite biljke, pošto su one u preventivi, mi pričamo ovde o preventivi, lekovita biljka za imunitet najjača je ehinacea, najbolje od korena ehinacea da se pravi, može da se kupi u kapima. Pored te ehinacee za jetru, ovaj glutation, dobra je biljka šareni čkalj, ona čuva jetru i jako je dobra sa tim nekim fitohemikalijama koja će da održava ovaj glutation, da on ne opadne i onda ćemo imati jak imunni sistem. To je preventiva. Znači, biljna hrana, kretanje, u šumi najbolje. Autofagija, post, čišćenje, to ništa nismo stigli. Autofagija, Miloše, ti ćeš sledeći put da dođeš i da nam nešto napraviš. Da ti nama pokažeš kako... Tu biljnu hranu malo da nam doneseš. Malo da nam doneseš biljne hrane, da vidimo kako da... Možda i da nam kažeš neki recept za to biljno mleko. Hvala ti, Miloše, puno. Mi smo došli do samog kraja, nažalost.